Mi svi živimo u toj noćnoj mori. Znači i ja i svi vi zajedno i moramo da se probudimo iz tog ružnog sna. I to moramo sami da uradimo. Moramo sami da izađemo iz ove rupe u kojoj su nas svi drugi doveli. Je li to moguće? Moguće. Jer ubeđuju nas stalno da nije. Ubeđuju nas da su svi isti, da ništa ne može da se promeni, da je sistem takav kakav je. Ubeđuju nas i da smo mi nakaradni ljudi, odnosno da nam mentalitet ne valja. Kao kod nas nešto u glavama nije u redu. To je kad vam kažu da vam mentalitet ne valja, znači da niste baš najčistiji u glavi. Je li to tako? Uzmete bilo ko građanina Srbije i prebacite ga u Nemačku. Šta to znači? Pa nije problem u glavama ljudi, problem je u sistemu. Sistem iskriv, za lupežen izbrdo, za pristojan svet uzbrdo. Mi propadamo zato što nas vode najbolji, zato što su napravili jedan užasan sistem u kome živimo. Centralni problem Srbije je partokratija. Političke stranke koje su urušile kompletno društvo, sve segmente društva i doveli svoje nesposobne kadrove da ih vode. Ljudi sa kupljenim diplomama, sa izmišljenih univerziteta koji su na izmišljenim administrativnim radnim mestima i na čelu svih tih ustanova. Nije javni sektor problem. U javnom sektoru su pristojni, pošteni ljudi koji rade svoj posao. Ima jedna mala menjina koja razara i javni sektor i državu. To je partokratija. Koštaju nas 3 milijarde evra godišnje. 3 milijarde evra godišnje. Sa tim parazitom niko ne može da preživi. I Nemačka bi poklekla kad bi imala toliki parazit na svojim leđima. Ako nešto ne promenimo, i moja deca, kao mnoga druga deca, će otići iz zemlje. Nama ne odlaze najbolji više, odlaze nam svi koji imaju gde. To mora da se zaustavi. Ko može to da zaustavi? Pa samo pristojni ljudi. Znate, meni ništa ne treba iz javnog sektora. Meni ne treba radno mesto. Ljudi koji su se okupili ovde oko nas, oni nisu tu da bi dobili neku korist. Mi hoćemo da stvorimo društvo u kome će naša deca, a i mi sa njima, moći lepo i rado da živimo. Znači, mi hoćemo od Srbije da napravimo zemlju u kojoj se lepo i rado živi. Je li to moguće? Je to apsolutno moguće? Ja vam nikada neću biti vođa. Meni nikad vođe u životu nisu trebali. Ja ne znam za vas. Meni su trebali ljudi koje sam poštovao, na koje sam se ugledao, koji su uspešni u svojim oblastima i onda smo zajedno nešto radili. Ja nešto učio od njih, oni nešto učili od nas. Šta je Srbiji potrebno? Srbiji treba sistem. Jednaka pravila za sve. Jasna pravila koja važe i za moju i za vašu decu. Kad to uradimo, kad postavimo ta pravila i kad postavimo taj sistem, onda će u Srbiji procvetati, onda će Srbija postati zemlja u kojoj se lepo i rado živi. Jer znate jednu državu u kojoj su ljudi siromašni, ekonomija ne funkcioniše, a imaju odlično obrazovanje? Jer znate zemlju koja je siromašna, gde nema ekonomije, a gde pravosuđe radi? Gde zdravstvo radi? Toga nema. Pa mi smo se zato okrenuli ka ovome, ne zato što mislimo da pravosuđe, obrazovanje, zdravstvo nisu važni, upravo suprotno. Međutim, bez ekonomije nema ništa, zato smo krenuli ka tome. I kad napravimo tu promenu, to će pokrenuti talas koji će promeniti sve ostalo. Mi smo pokret pristojnih ljudi i takvi ćemo i ostati. Mi se ovim njihovim prljavim igrama nećemo baviti. Mi se bavimo suštinom, onim što je važno za građane Srbije. Hoćemo od Srbije da napravimo zemlju u kojoj se lepo i rado živi. Centralni problem Srbije je partokratija i na ovim izborima glasači imaju jasan izbor i mi kažemo ti biraš tvoja zemlja ili njihova država. Hvala vam.